Nastavljamo naš jutarnji program. Ovog jutra s nama na vezi gospodin Đorđe Milićević, potpredsjednik Skupštine. Dobro jutro, Đorđe, kako ste? Dobar dan, Karina, vama i gospodinu Mariću, vašim gledalcima. Gde se nalazi, Đorđe? Hvala na pozivu. Nisam vas čuo, gospodine Mariću. Gde se nalaziš? Kako je to pitanje? Zna se gde, Đorđe? Odakle te uključujemo. Gospodine Mariću, a gde može da bude Valjevac kad je teško osim u Valjevu? Kako je u Valjevu sada? Mi smo toliko bili zaplašeni, svi Valjevci, i pratili smo situaciju kada je Valjevo bilo jedno od glavnih žarišta koronavirusa. Kakva je situacija u ovom trenutku, bar onoliko koliko vi sami možete da vidite i ako izlazite, da li se uopšte izlazi? Sada se žarišta sele na jug i sever Srbije, centralna Srbija, Valjevo, Čačak, Milanovac su pobedili koronu. Jel jesu? Nažalost još uvek ne. Kao što sam rekao, ja se trenutno nalazim u Valjevu, u gradu u kojem sam rođen, u kojem sam odrastao, u kojem živim sa svojom porodicom, sa svojim sugrađanima i nažalost, kao što ste rekli, u gradu koji je u ovom trenutku, nažalost, još uvek jedno od žarišta u Srbiji. U jednom trenutku, nažalost, Valjevo su nazivali i srpski Wuhan. Kao pre svega odgovoran čovek, ovu situaciju shvatam veoma, veoma ozbiljno. I ono što smatram da je najveća opasnost svakako jeste brzina kojom se širi virus i zato svi moramo imati jedan pre svega odgovoran i ozbiljan pristup. Vi, Kačo, to bolje znate, uz dužno poštovanje gospodina Marića, ali Valjevci su uvijek bili dostojanstven, hrabar, odgovoran i ozbiljan narod, odgovoran i ozbiljni građani. Ja sam potpuno ubeđen da ćemo i ovo pobediti. Prošli smo mnogo toga, prošli smo i taj zemljotres 90-ih i poplave i bombardovanje i uspeli smo da pobedimo. Jeste da danas ne znamo protiv čega se borimo, ali sam potpuno ubeđen da ćemo zajedno pobediti. Vrlo često se ovih dana čujem sa kolegama, sa prijateljima iz različitih gradova i postavljaju mi upravo pitanje pa kako je u Valjevu, koliko je teško u Valjevu, da li postoji strah u Valjevu. Znate, ovakve specifične okolnosti ljudi potpuno različito reaguju. Strah je prirodna pojava. Lično, životne okolnosti su me naučile da se borim sa tim. Ali isto tako ne vidim da osjećaj straha postoji kod mojih Valjevaca. Više postoji jedan osjećaj opreza. Ako bih morao da kažem šta je to što u ovom trenutku za mene lično jeste najveći strah, onda to svakako jeste neodgovornost. Ne bih u ovom trenutku ulazio, vidim da to pokušava na neki način da se ispolitizuje maksimalno, što je i nemoralno i nehumano i krajnje licemerno, da se ispolitizuje razlog zašto je Valjevo postalo jedno od žarišta u Srbiji. Mislim da to pitanje i odgovor na to pitanje ostavljam epidemiolozima, infektolozima i stručnjacima, potpuno verujem u njihov sud, ali svakako za moje Valjevce i u ovom trenutku najvažnije je da se ovo pitanje konačno reši i da ovaj virus prestane da se širi. Đorđe, hvala najlepše. Čućemo se i narednih dana shodno tome da će ova situacija i potrajati još neko vreme, iako se iskreno svi nadamo i ono što jedino znamo da samo zajedno možemo pobediti i u ovoj borbi. Veliki pozdrav i za Valjevo i za hrabre ljude koji se zaista čini nam se negde danas više nego ikad bore. Hvala vama. Ako može samo još nekoliko rečenica. Zaista pratim vašu emisiju, pratim vaš jutarnji program. Veliko poštovanje za posao koji obavljate i vi, gospodin Marić, u izuzetno teškim okolnostima. To radite na jedan, kao i uvek, krajnje profesionalan način, što je od izuzetne važnosti i značaja u ovom trenutku i za građane Srbije da blagovremeno i pravovremeno budu informisani. Definitivno, dakle, i Srbija i Valjevo se nalaze u jednoj kompleksnoj i složenoj situaciji. I nema tu mesta ni politizaciji, ni političkoj demagogiji, ni političkim profetima. Upravo ono, Katarina, što ste rekli, Srbiji je danas potrebno i solidarnost i jedinstvo, jer treba da shvatimo svi da je samo jedna bitka koju moramo zajedno da pobedimo i jedan je cilj koji moramo zajedno da ostvarimo. I upravo zbog svega toga, da bi sačuvali zdravlje ljudi, da bi sačuvali svaki život u Srbiji, moramo svi da budemo i odgovorni, i ozbiljni, i disciplinovani, i racionalni,
i da pre svega poštujemo preporuke, da ostanemo kod kuće, jer to je jedino što u ovom trenutku možemo da učinimo i za sebe, i za svoju porodicu, i za sve ostale. Ja sam potpuno ubeđen da ćemo ovo pobediti svi zajedno i važno je da u ovom trenutku verujemo našoj državi Srbiji. Veliki pozdrav za vas. Hvala, pozdrav i za vas. Hvala na vremenu. Čujemo se i narednih dana. Čuvajte se i ostanite zdravo. Hvala još jedan put.